Давай, давай, слыкать. Nemoj tamo da ulazi, reći. Ajmo gore ti. Stani, stani. Okay. Eto, neka ček, neka vidi da sad. Idemo. Dobro! Idemo. Za tri dana. Ne, unutra su u krugu, svi su vani, ne možemo da ih držimo u paviljonima jer oni gađaju objekte. A ima oko 1000. Kažite mi broj, znači imamo i upravnika koji je poginuo, zamjenika upravnika koji je poginuo, imamo jednu ženu koja je teško ranjena. Teško, danas, to je danas. To je danas. Ima, unutra ne znamo, sigurno ima. Ne znam, 4-5, da li više... Žrtava. Unutra stanu. Da, ne možemo mi sad da priđemo sad sa oružjem, njih je 1000. Mi samo obezbeđujemo zid. Zid je probušen, svaki objekat je gađen.